Dobar dan svima, prvo se zahvaljujem što ste došli na ovo predavanje. Pretpostavljam da vas je malo pomutkao sam naslov ove predavanja i da ne očekujete o čemu ću ja sada da pričam. Pretpostavljam da znate da sam sa Departmana za geografiju, turizam i hotelijerstvo Prirodno-matematičkog fakulteta Univerziteta u Novom Sadu i po osnovnom obrazovanju sam prostorni planer. Pa ću i u toku ovog predavanja pokušati da vam objasnim šta je to prostorno planiranje. Zašto naslov geografija učiteljica života? Većina vas je čula da je istorija učiteljica života i pretpostavljam da niste baš puno imali prilike da čujete da je geografija učiteljica života. Ja se ne slažem da je istorija učiteljica života i ne vidim šta bismo mi to iz istorije mogli da primenimo nadalje i da bismo nešto od toga naučili i bolje živeli. Pošto mi imamo na departmanu kolegi koji predaje istoriju, nas dvoje se uvek raspravljamo oko toga šta je učiteljica života, da li geografija ili istorija. I na kraju smo zaključili da on očigledno nije imao dobrog profesora geografije, a ja očigledno nisam imala dobrog profesora istorije. Pa ne mogu da shvatim taj deo. Tako da ja i dalje tvrdim da je geografija učiteljica života i pošto je sam naslov dosta, da kažem ovako, širok, ja bih mogla da pričam jedno 3-4 sata. Igor mi je saopštio da imam jedno sat vremena, da ne treba da preteram, a i znam po mojim studentima 45 minuta je optimalno i posle toga počinju da se vrpolje, pa pretpostavljam da će biti isti slučaj i ovde. Znači, u kratkim crtama ću pokušati da objasnim zašto ja smatram da je geografija učiteljica života. Krećemo. Šta smo naučili u školi iz geografije? E sad, ovde ja vidim moje studente geografije koji su, da kažem, nastavili da uče geografiju. Za neke ne znam da li su posle srednje škole više imali susrete sa geografijom. Moja želja je bila da ovde budu takođe i profesori koji predaju geografiju u školama iz razloga da shvate značaj geografije u našem svakodnevnom životu i kako geografija utiče na naš život. Onda, naravno, kad sam postavila ovo pitanje, sebe sam pokušala da preispitam šta sam ja upamtila iz geografije iz osnovne škole i srednje škole. Srednju školu se i ne sećam, da budem iskrena, to je tačnije gimnazije. A osnovne škole se jedino sećam razlog, znači bio je zemljotres 76. mislim, ja sam bila peti razred osnovne škole i nakon toga što mi nismo hteli da poslušamo i da se sagnemo ispod klupe, to je tačnije da sednemo ispod klupe, mi smo imali onda jedno predavanje od profesora geografije koji nam je objasnio šta su to elementarne nepogode, u stvari prirodne nepogode i kako čovek treba da zna da se ponaša u takvim situacijama. Znači, to je jedino čega se ja sećam iz geografije, što bih mogla da kažem da je mene nešto naučilo za dalje u životu. Ili sam ja bila loš učenik, pa nisam ništa upamtila, ili je profesor na svoj način predavao, pa meni nije bilo interesantno, ili je ceo kompletan školski sistem bio takav da to gradivo nije približeno, znači, ljudima, to je tačnije učenicima, i da im kasnije u životu to može koristiti, to je tačnije na taj način prezentovano da vi možete, znači, povezivati i koristiti u daljem životu i uopšte u struci kojoj ćete se baviti. Da li ta znanja primenimo u svakodnevnom životu? I to je pitanje. Ako ste geografiju učili na pamet, bez razumevanja, teško da bilo šta primenjujete. Ko je kriv? Da li su krivi profesori? Pa čekajte, ajmo da krenemo od vrha. Znači, prvo bismo računali da su krivi naučnici, profesori univerziteta koji svoje znanje prenose na svoje studente koji će sutra biti profesori u školama. Znači, očigledno smo tu mi negde možda pogrešili ako naši studenti sutra kao profesori to ne znaju da prezentuju svojim učenicima, da oni to mogu da na neki način koriste u svakodnevnom životu. Krivca nećemo tražiti, znači sve zajedno, svi pomalo imamo neku odgovornost i deca sve manje i manje vole da uče, još manje, naravno, da uče sa razumevanjem. Na pitanje značaj fizičke geografije u planiranju i uređenju prostora, sam se bazira iz kog razloga? Znači, pričali smo o geografiji. Ja smatram, znači, kad
gledate geografiju globalno, oni koji ne znaju, a mislim da većina znaju, da se geografija deli na fizičku geografiju, društvenu i regionalnu, smatram da je fizička geografija u stvari ta koja je učiteljica života. I sad nek mi ne zamere, ovde su mlade kolege koji ne smiju ništa da mi kažu, iz razloga što sada kažem da smatram da je fizička geografija ta koja nas uči kako da se ponašamo u prostoru i šta da radimo. Iz kog razloga? Da ne pričamo sad o celoj zemlji i o njenom razvoju, da se baziramo samo na našoj zemlji, na Srbiji. Današnji izgled naše države je zavisio od fizičko-geografskih faktora. Znači, zavisi od geološke podloge, od reljefa, od klimatskih uslova, hidroloških uslova, znači od flore i faune koja je postojala u tom prostoru. Tako je krenuo razvoj i sela, i gradova, širenje, razvoj industrija, infrastrukturi, znači sve je bilo uslovljeno s aspekta tih fizičko-geografskih faktora. Pa zato u brdsko-planinskom području imamo razbijeni tip naselja, a u našoj Vojvodini imamo velika seoska naselja koja su neka i veća nego opštinski centri, na primjer na jugu Srbije. Šta je uticalo? Prvenstveno, znači fizičko-geografski faktor. I zato smatram da ta fizička geografija je u stvari najbitniji segment i u samoj geografiji da biste mogli da razumete sve ostale procese koje se događaju, kao i u samom prostornom planiranju, to je planiranju i uređenju prostora. Znači, pominjem prostorno planiranje iz kog razloga. Znači, prostorno planiranje nema baš nikakve veze sa urbanizmom, iako često ljudi kad čuju prostorno planiranje, povezuju sa urbanizmom. Prostorno planiranje je deo geografije, u stvari, prostorno planiranje je primenjena geografija. Prostorno planiranje se zasniva, znači planiranje i uređenje prostora u stvari na fizičko-geografskim faktorima. I to je i zakonski regulisano. Da li se tako rade prostorni planovi, to je drugo pitanje i danas o tome nećemo pričati. Ali fizičko-geografski faktori, znači sam reljef, stabilnost terena, mineralne sirovine, klimatski uslovi, hidrološki uslovi, znači flora i fauna, utiču kako ćete vi planirati jedan prostor. U nedostatku vode, znači morate nalaziti rešenje za vodosnabdevanje i za navodnjavanje. I u prostornom planiranju je tu jako bitno, znači da sve aspekte fizičke geografije znate da analizirate i posle toga određenim metodologijama vrednujete i dobijete povoljnost terena za određene namene. I iz tog razloga, znači, je fizička geografija osnov prostornog planiranja. Jer demografija, demografske karakteristike, sama privreda i tako dalje, sve to je direktno vezano za fizičko-geografske faktore. Oni utiču na ove druge segmente u planiranju, to jest na druge segmente u samoj geografiji. Ja se izvinjam, ja sam ćorava, pa mi je malo teže, da. I sad, sve ovo što ja pričam, vi možete da kažete da ja jako volim geografiju, i da zbog toga pričam da je fizička geografija, uopšte geografija učiteljica života, ima jako puno ovih navoda, znači svetskih naučnih radnika koji tvrde to isto što ja sada tvrdim. Znači da je geografsko znanje u stvari ono znanje koje je bitno za život i da isto tako geografija u stvari je akademska kuća, znači njeno znanje je akademska kuća za bilo kakvu drugu. Bilo kakva druga dalja istraživanja. Isto tako, znači, geografija direktno je vezana za životnu sredinu i isto tako, znači, geografija je sastavni deo obaveznog obrazovanja. Iz kog razloga? Ta ista geografija bi u okviru tog obaveznog obrazovanja trebala da ima jako veliki udeo u obrazovanju o elementarnim nepogodama, posebno o prirodnim nepogodama. I sad već možete zaključiti da ću ja celo ovo predavanje povući u onaj obrazovni sistem vezano za prirodne nepogode koje, nažalost, u poslednjih nekoliko godina su sve prisutne na teritoriji Srbije i krivimo, znači, menjanje, globalno zagrevanje, menjanje klime, ne znam, uradili ovo, a u stvari najveći krivac jeste sam čovek, a mi to opet volimo u naučnim krugovima da ne kažemo da je krivac čovek, nego kažemo kriv je antropogeni faktor. To znači isto, znači krivi smo sami za sve ovo što nam se događa. Pa da vidimo šta ćemo naučiti iz svega toga. Još jedan deo, pošto smo krivi za to što nam se događa, jer smo
ne mi, naši preci i pre toga ljudi, znači uradili neke velike zahvate na našoj teritoriji, a nisu razmišljali o posledicama, onda smo došli do toga da vidimo prvo gde grešimo. Koju smo prvu grešku radili, pretpostavljam da svi znate, od 67% površina pod šumom, mi sada imamo 30%. Ima tu i pozitivnih stvari. Vojvodina je bila močvara, urađeni su kanali, postala je plodno zemljište, najplodnije na teritoriji Srbije. Ali su se opet neki odnosi u prirodi promenili. Priroda vraća sve kao bumerang. Mi mislimo što smo ekonomski jači da možemo da prevaziđemo. Nije istina, ali smanjujemo naravno negativne efekte ako imamo novca. Šta to prostorni planeri nisu uradili dobro? Možda nisu dobro uradili prostorne planove, možda nisu dobro izlučili fizičko-geografske faktore. Možda je problem iz nekog ranijeg perioda kad prostorno planiranje nije postojalo. Prostorno planiranje postoji da aktivno radimo prostorne planove već 50 godina. Naši problemi su puno, da kažem, ranije počeli. Prostorno planiranje ne može da reguliše određene probleme iz fizičke geografije. Iz kog razloga? Iz tog razloga što je on zakonski definisan, vrlo često je vremenski period za izradu prostornog plana kratak i šta se najpre preskače? Fizičko-geografski faktor. Uradi se samo analiza bez ikakve evaluacije. Kad to ne uradite, onda vam prosečna godišnja temperatura od 11,4 u Srbiji, ama baš ništa ne znači. Ne znate da ćete kupiti kožnu jaknu, da li će vam trebati mantil ili možda perjana jakna. U planiranju i uređenju prostora vam je jako bitno kakve su i mesečne temperature i dnevne, maksimalne, minimalne, koliko to traje, da biste vi znali kako ćete se ponašati. Da li je problem zakonodavna regulativa? Nisam sigurna da li mi je pametno ovo što sam napisala iz kog razloga. Jeste, problem je zakon. Zakon o prostornom planiranju se menja, non stop. I opet je tu u pitanju čovek. Znači, shodno političkoj situaciji, shodno problemima, mi zakon menjamo. Iako nema nikakve realne potrebe da se zakon promeni, svi ste čuli za Beograd na vodi. Beograd na vodi je sastavni deo grada i za Beograd na vodi se ne radi prostorni plan, jer prostorni plan najniži nivo je teritorija opštine. Ali Beograd na vodi je morao da ima nekakav plan, nisu mogli da ga spuste na niži nivo zbog zakonodavne procedure, promenjen je zakon da može da se radi prostorni plan ako vlada kaže da treba. Eto, to su promenili, dobili smo nov zakon jer je vlada rekla da treba. I radili smo prostorni plan, područje posebne namene, ja nisam, naravno, za to područje koje po nijednom pravilu ne može da bude deo prostornog planiranja. Ovo je čisto jedna mala digresija na sve to. I u prostornom planiranju, sve što odredimo na kraju u aspektu zaštite životne sredine, imamo jedno veliko poglavlje, a to su elementarne nepogode. Ja neću vama teoretski objašnjavati šta su elementarne nepogode, šta su prirodne nepogode. Sve što želim da kažem, da ako učimo geografiju na način na koji treba, a to je sa razumevanjem i da shvatimo svaki proces koji se događa u prostoru, od čega zavisi, koji su to zakoni prirodni koje treba da poštujemo, i ako se ponašamo po tim pravilima, mi ćemo maksimalno izbeći prirodne nepogode, tačnije, bit ćemo spremni da ih dočekamo, da znamo kako da se ponašamo i samim tim da pretrpimo što manje gubitke. Iz tog razloga, da sada ne širim priču, ja se spuštam, znači, na prirodne nepogode i na onaj deo koji je jako bitan, a to je vaspitanje i obrazovanje u duhu poštovanja prirode. Elementarne nepogode, znači, su sastavni deo elementarnih nepogoda, su stvarno prirodne nepogode, tehničko-tehnološke i biološke. I u stvari nepogode su karakteristične, znači kad imamo velike gubitke, znači materijalne, možemo imati i žrtve, i gde lokalna zajednica ili to područje gde se to dogodilo ne može samo da prevaziđe. Kod prirodnih nepogoda je problem da su u pitanju prirodni procesi koji su nastali, znači usled kojih smo imali takođe, znači materijalnu štetu, mogućnost gubitka i života, i naravno sve te gubitke lokalna zajednica ili taj prostor ne može sam da prevaziđe. To su uopštene definicije nepogoda da biste mogli da nadalje pratite celo ovo predavanje.
I ko je kriva za elementarne nepogode? Čovek broj 1. Za prirodne nepogode najčešće širenje poljoprivrednih površina na račun šume. Znači, mi smo već odavno počeli da pravimo problem, što smo počeli da sečemo šume, da bismo dobili poljoprivredno zemljište. Sa sečanjem šuma mi smo na neki način opustošili svoju zemlju. Šta smo uradili? U slivnim područjima smo skinuli šumski pokrivač, koji je u stvari još štitio to zemljište kad padne veća količina padavina, da ta voda sporije otiče u gornjim slivovima i da polako stiže u donjim delovima slivovima gde u stvari dolazi do poplave. I sad vi, ako skinete šumski pokrivač, vi imate ogoljeno zemljište, pri velikim kišama prvo dolazi do erozije, spiranja, znači pedološkog pokrivača, dolazi do nošenja, znači svih tih elemenata od granja, znači stena i naravno te zemlje, u niže predele, na delovima gde u stvari reka gubi svoju snagu i počinje to polako, znači da se taloži. Mi smo se spustili sa planina na ove aluvijalne ravni, zidali tamo gde ne treba da zidamo i sa zapušenjem svega toga voda se razlije i mi dobijemo poplavu. Taj slučaj je bio 2014. Znači, nije se nama to dogodilo zbog toga što je samo pala ta količina padanja, već zbog toga što smo mi napravili jako puno grešaka u istoriji pri naseljavanju i uređenju tih rečnih tokova. To, naravno, niko direktno nije rekao. Mi bismo imali velike vode, ali ne bismo imali ovoliku štetu. Pa da biste mogli da, eto, razumete šta ja želim u stvari danas da kažem, znači imamo ovde urbanizaciju, tehnološki razvoj i ekonomsku moć. Znači, mi smo se sa brdsko-planinskih područja, ne govorim sad za Vojvodinu, brdsko-planinsko područje, mi jedino imamo Frušku goru i Vršačke planine, odatle se nismo baš puno spuštali, ali da kažem, jug Srbije pretežno, znači je kroz istoriju, prvo krče šumu u brdsko-planinskom području, kasnije zbog posla sa urbanizacijom, znači razvojem industrije, potrebni su bili radnici, znači posebno posle Drugog svetskog rata, znači dolazi do velikih migracija stanovništva, znači iz ruralnih prostora u gradove, u potražnji za boljim životom. Kad su se preselili u gradove, gradovi su bili premali za toliko, tako veliki broj stanovnika, kreće širenje tih gradova. U nedostatku prostora mi se širimo i na one delove koji nisu pogodni za stanovanje, a to su aluvijalne ravni reke. Znači, aluvijalna ravna reke nije pogodna za bilo kakvu izgradnju. Aluvijalna ravan je jedina moguća da se koristi za bašte i naravno da koristimo postojeće podzemne vode za vodosnabdevanje kroz Rejn i Bunar. Mi smo to pravilo prekršili. Svi geografi koji se bave fizičkom geografijom će vam reći, prvo mesto uz reku gde vi možete da očekujete da gradite bilo šta, jeste u stvari rečna terasa. Znači, ona je dovoljno izdignuta da vi možete da tu napravite neki objekat. Pa ni tu vam niko neće preporučiti kapitalni objekat. Kad kažem kapitalni, mislim na velike industrijske objekte, znači i druge objekte koji nisu za individualnu izgradnju. Mi smo to pravilo prekršili sa urbanizacijom. Zašto smo ga prekršili? Prvenstveno, tehnološki razvoj razvija nove tehnologije i mi smatramo da sve više i više možemo da posegnemo prostor i da određenim tehnikama i naravno pomagalima rešimo problem nestabilnosti terena i visokih podzemnih voda. Pa smo sada videli da to sve ne možemo da uradimo. Ekonomska moć. Što smo bogati, naravno da možemo da predupredimo te ove prirodne nepogode, jer imamo više novaca i lakše ćemo prevazići prirodnu nepogodu, jer ćemo imati novca da izvršimo sanaciju. I poznato je u svetu, što je zemlja bogatija, manje ima žrtava pri ove bilo kakvoj prirodnoj nepogodi, što je zemlja siromašnija, naravno više ima žrtava. Kad nemate pare, onda nemate mogućnosti ni zaštite, onda su vam manje kvalitetni objekti u kojim živite i ne možete se prilagoditi ovoj postojećem stanju. Jedan primer, imate Japan koji može, njihove zgrade mogu da izdrže zemljotrese izuzetnih jačina. Ne daj Bože da kod nas drvne zemljotres, Beograd je predviđen sedmicom, Vojvodina šesticom, objekti bi trebali da budu urađeni za taj seizmiku, ali to bismo videli posebno za ove objekte koji su građeni posle 90-ih godina.
Znači, koliko bismo mi izdržali. Prirodne nepogode. Ovo je čisto slajd koji sam ja htela na jedan način. Čujete često termine. Hazard, rizik, prirodna nepogoda. Neki to sve poistovetuju. U nauci naravno da postoji razlika. I postoji razlika između prirodne nepogode i katastrofe. Katastrofa se u stvari smatra kada imate veliki broj ljudskih žrtava, znači preko 10.000 i značajno, naravno, ugrožavanje materijalnih dobara. Ja namerno nisam htela da imenujem koje su to sve prirodne nepogode, znači mogu da budu klizišta, znači može da bude znači, ispiranje zemljišta, suša, požar, znači bilo koja klimatska promena kao što su tornada, znači da proradi vulkan, naravno i zemljotres. I sve prirodne nepogode su među sobom vrlo povezane. Znači, kad se jedna dogodi, mala je verovatnoća da neće doći do neke druge. Znači, imate poplave, u 99% ćete imati i klizišta i izraženu eroziju u tom periodu. Imate zemljotres, znači sa zemljotresom idu opet klizišta i neke druge pojave. Znači, elementarne nepogode, u stvari prirodne, trebamo posmatrati uzajemno. I kao što vidite, znači klizište nije teško definisati. Bilo ko od geografa koji se bavi fizičkom geografijom može da vam uradi geomorfološku kartu i da vam tačno kaže gde su postojeća klizišta i gde su potencijalna klizišta. Postojeće je vidljivo. Znači kad idete autoputem prema Beogradu, most Beška, bacite ovaj pogled s leve i s desne strane, znači sve je to klizište. Ako pogledamo Novi Sad, Tatarsko brdo, znači nema šta da pričamo. Na takvim terenima treba da bude šuma, a nikako objekt. I pretpostavljam, ajde da znate šta su klizište, da ja sada ne moram da vam objašnjavam taj deo, ali u svakom slučaju, znači, klizišta ni malo ne mogu da izdrže, na primjer, kao što je autoput. Da li možda znate da postoje kod nas klizišta gde su građeni autoputi? Vidimo, fizički geograf. Da, šta je društvena geografija? Povezuje. Šalim se, da. Autoput Beograd, učiteljice života. Autoput Beograd Niš je napravljen na klizištu. Naravno da se znalo da je tu klizište, ali je bila dilema, pošto se obraćajci vole da povezuju tačku A do tačku B. I najkraća distanca, oni preračunavaju koliko asfalta, koja podloga, to toliko košta. Što više za obilaska, to znači duža relacija, više para. I njih nije zanimalo to klizište. Mislili su da mogu to prevaziti. 20 godina smo mi rešavali problem Beganičkog brda, znači na kraju je skinuta kompletna čelenka klizišta i napravljen most. Niko nikada nije hteo da izračuna koliko bi koštalo da smo autoput, znači skrenuli sa tog dela i napravili 10 km više autoputa od ovoga što 20 godina saniramo i dalje imamo probleme. Sledeći autoput, Beograd-Požega. Slušate na televiziji, sadašnja vlada, znači bit će gotovo, ići ćemo svi do Požega i tako dalje, Beograd, Požega. Nema šanse, do Obrenovca niti je početo, niti će biti početo. Znači, autoput Beograd-Obrenovac ide kroz aktivno klizište. Znači, nije pasivno da ga ne vidimo, nego aktivno. Znači, aktivno je sad ako sedete u autobus iz Beograda za Obrenovac, shvatit ćete odmah gde je klizište. To je teren gde vama autobus ili auto se ovako ljulje. Znači, kažu da ima 50 metara u dubini asfalta. Svake godine se dva puta godišnje, znači, asfaltira i pokušava da se ispravi put. To je u pitanju Umka, Barić, znači, deo koji je ugrožen i gde vi ne možete da imate autoput, ali je tu predviđen autoput. Imali su bolju varijantu sa sremske strane, pored termoelektrane, nisu hteli, to su neki politički razlozi i ne bi o njima da pričam. Znači, pravimo katastrofalne greške. Da li je uteha što ih ne pravimo samo mi? Prave ih i Slovenci, i Hrvati, prave ih i drugde u svetu. Ovo nije naš snimak, nemamo mi ovakve autoputove. Znači, prave i drugi. Možda oni imaju više para pa će to lakše da poprave, ali kad se nama tako nešto dogodi, mi ćemo jako teško to da popravimo. Znači, vraćam se opet. Ako poštujemo prirodne zakone, to jest ako shvatimo da je geografija učiteljica života, tačnije fizička geografija, onda ovakve gluposti nećemo raditi. Da li smo toliko bogati da bacimo novac? Pa nismo. Isto je ovde slučaj. Znači, zidamo tamo gde ne treba da zidamo.
Nisu ovi ljudi krivi što su napravili ovde zgrade. Znate kako? Vi zidate tamo gde imate zemljište. Ako ne postoji adekvatna pravna služba, ako ne postoji adekvatna urbanistička služba koja će vam izdati građevinsku dozvolu i reći ovde ne možeš da zidaš zbog toga što je tu klizište, a ovde možeš da zidaš jer je stabilan teren, onda vi i ne znate da ovde ne trebate da to radite. Zato se rade prostorni planovi. Samo je pitanje da li ih neko koristi i primenjuje ili ih ne primenjuje. Pa su ovde moji studenti koji uče prostorno planiranje i ja mislim da će oni uspjeti da povežu fizičku geografiju i prostorno planiranje. I naravno se nadam da će ovaj imati priliku da pokažu svoje znanje, što je najveća žalost. Neke zajednice se svakodnevno susreću sa prirodnim nepogodama, posebno ovaj u azijskom delu, znači često čujete, znači ovaj klizište, velika količina padavina, poplave, veliki broj žrtava, to su najčešće i ekonomski nerazvijene zemlje. Kako se ublažavaju posledice? Da li smo spremni uopšte na te rizike katastrofe? I koji su ti međunarodni napori, znači da mi to sve prevaziđemo? Prvo i najbitnije jeste edukacija. Znači, mi smo imali primer poplava 2014. i niko od nas, pretpostavljam da nije imao prilike da se snađe i na neki način da zna, kad bi se to dogodilo u njegovom mestu stanovanja, gde bi on trebao da se skloni. Ok, ako živimo u zgradi na trećem, četvrtom spratu, reći ćemo, nije bitno, do mene voda neće stići, a tako. A možda naš auto, ljubimac, koga volimo, čistimo, pazimo, je ispred zgrade, on će stradati, tako. To muški deo više voli da pazi na te automobile, ženama sve jedno. Meni bi ga lijepo oprali, šalim se naravno da ovo je svakom slučaju. Znači ono što bismo mi mogli kroz edukaciju, prvo da u mjestu u kome živite znate nadmorske visine, da znate gde vam je najviša tačka terena, a gde vam je najniža tačka terena. U Obrenovcu su ljudi se utopili u kolima zbog toga što su krenuli na pogrešnu stranu. Krenuli su ka nižem delu, umjesto da su krenuli ka višem delu. I sad to smešno zvuči, ali vi možete da me razumete, pošto mi u Vojvodini imamo istih problema. Male su razlike u visini. Ali kod poplava jako puno znači i 3-4 metra. I 2 metra znači. Ako vi znate, znači koje su nadmorske visine. Pa evo sad ako pogledamo Novi Sad. Šta mislite, koji deo Novog Sada? Ajde, da ne kažem ovaj, nemojte me pogrešno shvatiti, ja to zovem prigradski deo. Znači, ne gledamo Adice i ova naselja, znači sam centar Novog Sada, gledamo od Dunava kampusa, znači preko Radničke, pa do ovog strogog centra. Šta mislite, ko je Novosađan u stvari, koji je najniži deo? Zlatni Radnička ulica. I Radnička ulica, znači kad bi se sad uzeli karte iz vremena Austro-Ugrske, u stvari, kako je nastala ta Radnička ulica? Znači, u stvari je centar ove postaje, to je veća nadmorska visina i da kažem negde, sad ja baš nisam pogodna za ulicu u Novom Sadu, ali u svakom slučaju, znači kad krenemo odavde prema kampusu, Igore, nemoj da se smeješ, ono što znam, znam, ostalo što ne znam, ne znam. U svakom slučaju, znam ulice koje me zanimaju. Kad krenete prema kampusu, prema univerzitetu, znači imali ste taj deo prema Radničkoj, znači do Spensa, i tu je u stvari išla pruga. Ona dva stuba koja stoje u Dunavu, to je u stvari stari železnički most, znači nekada je voz išao ispod Petrova Radina. Znači sad ko to zna. Pruga je išla, za vreme Austro-Ugarske, šta se oni uradili, pošto je to bilo plavno područje, joj se izvinjam, ovo plavno područje je bilo, znači, oni su morali da podignu prugu nekoliko metara nasipa da naprave, da podignu prugu, da u stvari ne bi došlo do plavljenja same pruge. Sa tim kad su oni podigli, znači, samu prugu, ojačali su bedeme, znači, na samoj reci Dunav, znači, tu su podigli zaštitne bedeme, tako su na neki način oni otrgli ovaj deo Novog Sada od plavljenja. I tu je počela polako izgradnja. I sad nama vrlo popularni krajevi kao što su Radnička i Vase Stajića, pa će Igor opet da se smeje, ali nema veze. U svakom slučaju, znači, to su sad postali već elitni delovi Novog Sada, a nastali su na taj način što je u stvari njih pruga i zaštita te pruge
u stvari omogućilo da se tu uopšte gradi. Ali zato vi u ovom delu Novog Sada nećete imati podrume ukopane u zemlju. Znači, sve se događa, znači imate prizemlje pa na gore. Iz kog razloga? Zato što su visoke podzemne vode. Isto važi, znači, za fakulte, znači za kampus, koji ne može, znači, da koristi podzemni deo iz razloga što bi došlo do plavljenja. Znači, postoje razne metode, ali vi nikada ne možete, znači, da to obezbedite, da ne bude vlažno i, naravno, sutra poplavljeno. I to je sve kroz ovu priču, znači, edukacija i sve to može na lep način da se objasni. Statistički podaci pokazuju da se najčešće prirodne nepogode, znači koje se javljaju, jesu poplave, 40%. Tropski cikloni 20%, nisu karakteristični za Srbiju, trenutno ne znam da neko planira negdje da se seli, pa da mu bude značajno, zemljotresi 15% i suše 15%. Od svega ovoga se mi najviše plašimo u stvari zemljotresa. To nam nekako deluje najstrašnije. Poplave se ne plaši tako i niste doživjeli. Pretpostavljam, znači to je prosto ono psihi. Trebate to da doživite da biste imali taj strah kako to izgleda kad ste nemoćni, da ne možete da izađete i ne znate gde ćete. Još posebno ako živite u prizemnoj kući. Poplave najduže traju. Sanacija od poplava je najduža. Iako vama deluje da zemljotres razruši, pa trebate da krenete. Ako od poplava imate nekoliko koraka sanacije, prvo dezinfekcija, pa period kad možete da dođe do rušenja, prepravljanja, pa tek onda obnova i tako dalje. Tako da su same poplave, pored toga što su najčešće i najduža prirodna nepogoda koja ostavlja posljedice na jednu teritoriju. Poplave. Jaša Tomić, Obrenovac, to je ono što sam htjela da objasnim. Vi tačno vidite Jaša Tomić, znači sam centar, crkva, to. Vrlo često, retko kad sam našla, znači da staro groblje i stare crkve budu izgrađene na terenima koje se plave. Pa se onda pitam, ja sam napisala geografiju učiteljica života, a onda se pitam da li ipak ti naši preci su bili pametniji i bez škole i bez geografije, a znali su gde mogu, a gde ne mogu da grade. Prva stvar jeste, ispitivalo se uvek, karte su postojale. Groblje mora da bude na suvom području i groblje nikada neće biti u udolini, znači uvek se diže na brdo, znači na najviše tačke, baš iz tog razloga. Isto je sa crkvama, jer oko crkva su nekada takođe bili grobovi. I zbog toga sve što pogledate, znači crkve i groblja, stara groblja, znači nova ne pominjem, jer više ne važi ta vrsta istraživanja. Sad smo mnogo pametniji i mnogo bolje znamo, pa pravimo greške. Kod Obrenovca, šta sam htjela da objasnim, znači cijel ovaj deo koji je potpuno pod vodom, u stvari to je aluvijalna ravan i ovaj nanos reke Save. I tu čak Obrenovac ima deo koji je za vodosnabdevanje. Tu nikada nije trebalo, poput ni jednom pravilu, da se dozvoli bilo kakva izgradnja. Ali sa izgradnjom termoelektrane 1 i 2, Obrenovac je imao potrebu za širenje stambene zone. I oni su naravno na uštrb, da kažem, i da sačuvaju određene poljoprivredne površine i zemljište koje nije bilo u privatnoj svojini, oduzeli i tu dozvolili gradnju, tu su zidali i stambene zgrade i dozvolili individualnu izgradnju. Na taj način, to što su dozvolili, oni su sami izazvali sve ovo. Iz razloga što je tu i naravno ulazak Kolubore u reku Savu, koja je najviše u stvari poplavila sam Obrenovac. I opet ona priča, ako vi imate jednu veliku reku, manju reku koja treba da se ulije u tu reku, vi ne možete da dozvolite u ravničarskom terenu da to zakrčite i da napravite slab propust. Automatski, sa barijerom koju ste vi postavili, a to su mostovi, vama dolazi do izlivanja. I svaki stručnjak koji god da je pogledao sam grad Obrenovac mogao je da kaže da će se to dogoditi, samo je pitanje kad. Šta je problem u našoj prirodi kod poplava? Kad kažemo 100-godišnje poplave, mislimo da će se događati svakih 100 godina, pa nije tako. 100-godišnje je na osnovu merenja koje postoje i neko predviđanje, ali 100-godišnje vode mogu da se javljaju 10 godina za redom i da ih posle nema 150 godina. I to su ljudi 2014. pomislili, aha, sad smo prošli i sad jedan period smo mini. Ne, nismo mini, mi ćemo sve više i više poplava imati, jer smo jako puno grešaka napravili. Spustili smo se na reke, zidamo tamo gde ne treba da zidamo.
ne slušamo stručnjake ili zbog toga što smo siromašni, pa su te parcele jeftinije nego neke druge gde biste vi zidali. Bio je komentar u Beogradu zašto su neki ljudi kupili kuće u neposrednoj blizini rečnih tokova. Odgovor je bio, kaže, bila je jeftina. A sad imaju problema sa plavljenjem. Ali znate kako, ne možete te ljude optuživati. Koliko para imamo, toliko ćemo se platiti. E, tu je taj problem. Znači, država ne vodi računa. A državu to košta posle toga. Bolje da preventiva košta, nego posle saniranje posledice. Što se tiče zemljotresa, znamo kako nastaju zemljotresi. Ovo je karta, da kažem, Južne Evrope, iz kog razloga. Želim da dođem do toga da vidite kako edukacija može pomoći. Svi znamo, Crna Gora, deo Hrvatske, Dubrovnik, već smo imali zemljotrese, Grčka kompletna, Turska, posebno ovaj deo oko Istanbula, znači Italija. I ono što sam rekla, znači Vojvodina je neka šestica, ovaj deo koji se ovde nalazi sa narandžastom bojom, to je u pitanju rudnik Kopaonik, znači ovaj deo Kraljeva i tako dalje, koji možemo očekivati najjači zemljotres, znači do osmice. I zemljotresi sami po sebi, znači kad se dogode, nisu sami, uz njih naravno idu i drugi procesi, aktiviraju se klizišta, dolazi do odrona, tečenje zemljišta i naravno u primorskim područjima do cunamija. Pa sad ste imali prilike da čujete puno o cunamiju, posebno posle onog nesrećnog Božića, kada je cunami bio koji se dogodio u ovom azijskom delu. Zašto sam stavila opasnost od cunamija? Iz tog razloga što, ne znam da li neko od vas imao prilike da čuje da smo mi imali cunami u Sutomoru. Znači, pre nekih 40-ak godina u Sutomoru, znači zemljotres, cunami, visina talasa je bila oko 6-7 metara. Znači, nije strašno, nije bilo razorno, nije bilo žrtava, ali je retko ko prepoznao stvari šta se događa. Isti slučaj je bio, znači, i kada je ovo se dogodilo u Aziji. I zato sam ja stavila ove karte. Crvena linija označava, znači, najveći rizik od cunamija, žuta je srednji i zelena, naravno, mali rizik. I kao što vidimo, najkarakterističniji je ovaj deo kod Japana i sama reč cunami u stvari je japanskog porekla, znači od njih potiče i oni se najčešće, da kažem, susreću sa tim prirodnim nepogodama. I najdelje su i otišli u istraživanju. Ovde je deo Sredozemlja i možete da vidite, znači da, pored Italije imamo i deo Crne Gore, znači i Albanije, gde možemo očekivati, naravno, ne tako opasan i razoran, ali da imamo pojavu cunami. Ovo su neke, da kažem, slike kako nastaje cunami i kako kreće da radi, iz kog razloga. Htela sam da vas pitam, da li ste imali prilike da u školi naučite, da vam neko ispriča kako izgleda pre nego što dođemo do tog velikog poplavnog talasa, kad već kasno da bežite. Da li vam je neko objašnjavao prosto kako to izgleda kad krene? Jeste, nije? Sad se ponašate kao moji studenti koji ćuti i kažu daj da ovo završi i da idemo kući. Pa povlači se voda, evo. Naprimjer, primjer ove devojčice iz Londona koja je na sreću tri nedelje pre nego što je otišla sa roditeljima na božićne praznike, ovo je učila kako izgleda kad dolazi cunami. Naravno, kada se to dogodilo, ona imala 10-ak godina, videla je prvo povlačenje mora, znači videla je pravljanje pene i njoj je to bilo odmah na neki način slika onoga što je čula pre tri nedelje u školi, rekla svojim roditeljima, roditelji su naravno obavestili recepciju hotela, obavestili su sve turiste i to je jedina plaža na kojoj nije bilo ljudi koji su stradali od cunami, jer su imali dovoljno vremena da se sklone sa tog područja i da ne bude žrtava. Ostali nisu primetili, sećate se priča, da su ljudi izlazili na plažu, gledali, oduševljavali se, znači čekali, kao da su želeli, ne zbog toga, nego zato što nisu znali šta se u stvari događa. Znači, šta je problem? U celoj ovoj priči mi se vraćamo na ono obrazovanje. Znači, kad trebamo da počnemo sa obrazovanjem, ne sa fizičkom geografijom, nećemo decom učiti sa fizičkom geografijom, ali ćemo im pričati o elementarnim nepogodama.
i pričat ćemo im kako treba da se ponašaju. Znači, edukacija populacije. Najbolje da krenemo sa predškolcima. Njih najviše zanima. Oni još uvijek nemaju strah od učitelja, profesora i da li smeju da kažu ili ne smeju da kažu. Znači, sve može da se krene već u predškolskoj nastavi. Kako to može? Sa raznim maketama. Poslije ću vam pokazati, znači, kako su mladi naučni radnici, znači, koji se bave geografijom, napravili nekoliko maketa od plastelina, iskupili decu i pokazali im kako izgleda kad pada 10 ml kiše dnevno, 20 ili 30. Napravili su maketu kuću u neposrednoj blizini, znači na alveoloj rami, uz reku, kuće na rečnoj terasi, kad će koja da bude poplavljena. I to će njima ostati u pamćenju, da ne treba da ima kuću u neposrednoj blizini reke. Lep je pogled, lepo je, možete s terasi da gledate kuću, ali da ćete pretrpeti određene posljedice u nekom trenutku. Ja mislim, Igore, da će meni trebati tvoja pomoć sada. Smanjenje rizika od prirodnih nepogoda počinje, znači, na predškolskom nivou. Predškolski nivo je gde mi krećemo da obrazujemo decu, šta su elementarne nepogode, kako do njih dolazi i u svakom slučaju šta treba mi da radimo da ih mi ne izazovemo. Znači, kako da se ponašamo. Da ispred svoje kuće čistimo kanale, da ne bacamo đubre u kanale. Znači, da ne dolazi do zapušenja tih kanala. Da u rečnim tokovima, znači, ne treba da bude otpad, znači, da rečni tokovi treba da budu čisti, da mostovi treba da imaju propisnu i širinu i visinu, da može da imaju dobru propusnu moć, da ne bi došlo do poplave, da ne treba, ako imamo veliku padinu, a nije stabilna, da sečemo drveće, već da ga čuvamo drveće i da sadimo, da bismo stabilizovali to zemljište. Kako ćemo prepoznati da nam je kuća ugrožena od klizišta? Tako što ćemo imati prvo male pukotine. Nemojte da čekate 10 godina da to bude velika pukotina, nego rešavajte problem. Znači, prvi problem, odvedite vodu iza vaše kuće na drugu stranu, da ne ide ispod vaše kuće, voda pronalazi put. I samim tim s vremenom polako pomera kuću. Postoji jedna lepa šala koja je tužna u Bariću i Umci, pričali smo tu će proći autoput. Znači, ljudi pričaju ovako, prodajem kuću, nije puno prošla. Znači, ljudima prosto se događa da za ovih 30-40 godina su se pomerili do 7-8 metara bliže reci Savi. I jedan, kad smo radili sva istraživanja, je rekao, kaže, imaću, želja će mi se ostvariti, kaže, konačno ću imati kuću na samoj obali Savi. Ružno zvuči, ali to je vidljivo na terenu. A mi ćemo to napraviti autoput. Ko treba da se uključi u sve ovo da bi geografija bila učiteljica života? Prvo, eksperti iz geografije, da urade studije i da mogu da objasne. Da, prenesu svoje znanje profesorima geografije. Na koji način će vršiti obuku u školi? Odvojite poslednjih 5 minuta, 10 minuta kad pričate o fizičkoj geografiji. Sa svaku prirodu nepogodu. Na koji način može da se prevaziđe? Koji su to načini da vi možete da je prepoznate i kako se da sanirate? Učenik će steći znanje, on će ga preneti roditeljima ili nekim drugim članovima lokalne zajednice. Da krenemo sad da obučavamo mene, vas, nema velike vajte, ali ako krenemo sa decom, naučit ćemo im neke kulture i na neki način će oni znati da reaguju na pravi način. Znači, kulturu ponašanja ne stičemo u ovim godinama, Igore, nego je stičemo... Nisam rekla glasno, nego je stičemo od malih nogu. Znači, ono što naučimo od malih nogu, to ostane i tako ćemo se nadalje ponašati. Znači, ako su vas od malih nogu učili da ne bacite papire po ulici, vi ćete ih držati u džepu. Ako vam to niko nije rekao, vi možete da odete u neku drugu zemlju gde to kažem i to nećete raditi. Čim pređete granicu, vi ćete to odmah raditi. Ja to znam po mojim studentima. Dok smo u Sloveniji, pikavci se ne bacaju. Kad stanemo na molovoj pumpi u Srbiji, opet lete. 7 dana, pošto je pravilo. 8. dan zaboravi. Da pustim sam? Da. Ovo direktno ne da se vremenske nepogode, da malo odslušaju. Meni je interesantno. Da je kanal do reke Toplice, koji je dugačak 5 km, jednostavno idealno mesto za brzo odlaganje smeća. Priča zapravo počinje uzvodno na mestu gde kanal reke Toplice prolazi ispod regionalnog puta. Kanal gnoji smeće koje bacaju stanovnici Kuršumlijskih naselja Nikuljana i Rasadnik. Za nekoliko dana
otpada i zaglavi se najpre na propustu ispod puta. Radnici hidroelektrane prinuđeni su da 4 puta nedeljno čiste taj deo kanala, vadeći smeće vilama i lopatama do ručnog kolica, a zatim preko mosta i ponovo u kanal. Tuti, kreveti, da li ne pita se za vas? To puta non stop, glade do WC-a, znači utreba. Sve živo da će. Natovarimo kolica, prebacimo ono preko puta, ponovo u kanal. Kanal reke Toplice kojim se dovodi voda do mini hidroelektrane, više od 5 km prolazi kroz kuršumlijska naselja. Radnici hidroelektrane taman očiste kanal na jednom, a smeće ponovo zaglavi na drugom mestu. Radnici proračunali vreme plovidbe. 45 minuta ima jedno 2,5 km razde, što putujemo dugo, da ga mi prebacamo. Pa da ponovo ovde se čekujemo da bi ga ponovo prebacili i da ponovo u Toplicu. Seću u šoli i kažu da kanal pripada hidroelektrani i da je njen vlasnik dužan da ga održava. Sa druge strane, stanovnici kuršumlijskih naselja priznaju da su odgovorni, jer je, kažu, kanal idealan za brzo odlaganje smeća. Kanal smeta u kutu, kanali, to brzo ti ide. Da, da, da se način da se... Da, da se način, da se... Ljudi, jesu da se... Znači, oni uopšte ne shvataju poentu šta rade. A isto tako, pa ja kad sam pogledala pa sam 3 puta oslušala, znači ovo radi radnik koji je zaposlen u toj mini hidro elektrani i on je zadužen znači, za čišćenje kanala. Njegov sistem je taj da prebace. Čoveka nije mrzalo da izračuna koliko treba vremena da od jednog mosta do drugog mosta stigne đubre i da on treba opet to da prebacuje. A nikako da shvati da bih mogao na osnovu te plastične ambalaže da zaradi neki novac. Znači, prosto da ga upakovao, mogao ga je prodati. Znači, ovo nema sad veze, razumete, novac, nego stvar znači, obrazovanja i naravno da neko približi šta može sa tim da se radi. A za ovo lokalno stanovništvo koji kaže da je jednostavnije da bacaju kanale toko brze pošta, a da im je teže da bude đubre u dvorištu, kao i da nisu čuli za kontejnere. Znači, to prosto, tako bismo mogli. I tako isto se ponašamo sa rekama, znači sve je identično, znači bacamo sve. Od veš mašine, pa znate koji je najbolji primer kako nastaje rečna Ada? I kako deca u školi najbolje zapamte? Tako što Ciglani baci sa mosta veš mašinu, reka kako nosi materijal, razno kamenje, šljunak i tako dalje, se taloži oko veš mašine i sa godinama mi dobijemo ostrvo na reci. I deca najbolje upamte kako nastaje ostoro, znači rečna. To im je najjednostavnije, kad kažete veš mašina, ciga i skupljanje oko toga. Ako ćete im reći da je na sredini rečnog toka i sa strane, znači ostao jedan veliki komad stene koji je nerazgradio, znači čvrst i tako dalje, i da će se oko njega taložiti, da će nastati rečna Ada, oni to neće zapamtiti, ali ovu veš mašinu i cigu 100% zapamtiti i znači doživotno znači definiciju. I to sad sve govori o nama. Evo jedan primer za edukaciju, znači upoznaj svoj sliv i ostani živ. Ja sam dužna da kažem da je ovo sproveo Geografski institut Jovan Cvijić, Srpske akademije nauke i umetnosti, znači mladi ljudi koji su zaposleni u tom institutu. Znači oni su napravili ovu maketu i pozvali su decu znači, i iz vrtića i iz osnovnih škola da im objasne šta to znači poplava, kako to izgleda i zbog čega nastaje poplava, znači šta je problem gornji deo sliva, donji deo sliva, bujični deo i naravno ovaj deo u donjem delu koji je puno mirniji. I
Naravno, deca su oduševljena i oni godinama ponavljaju ovu obuku. Znači, od jednog plastelina napravili su jedan mali deo, da kažem, reke, znači postavili razne objekte, podigli neke objekte i onda im puštaju, znači doziraju količinu vode, da oni tačno mogu da osete šta to znači kad se povećava količina vode, polako kako ide plavljanje i šta u stvari u celoj toj priči znači nadmorska, ja se izvinjam, visina određenog područja. I zove se naravno danas čas, sutra spas. Ako danas naučimo, verujte mi, kad to vide, neće oni praviti kuće u neposrednoj blizini reke Topola, to je tačno na alivnoj ravni. Ali sve ide od malena. I rekla sam, za nas ne opasno. Znači, ako je za nas kasno, za njih nije. Mi ćemo teško da se promenimo. Ja mislim da mogu da kažem, pošto imam 53 godine, znači imam već određene godine, da mene će teško neko da promeni, moje navike i tako dalje. Ali ta mala deca su podložna, znači i na njih možemo da utičemo. Naravno pozitivno, ne mislim negativno da bacaju đubre u kanal. A mi ćemo nešto prihvatiti, nešto nećemo. Znači, izuzetno je važno da su učenici obuče, da ih odvedete u prirodu. Znači, neće nijedan nastavnik izgubiti zbog toga što neće celu nastavnu jedinicu da ispriča onako kako je u udžbeniku. Nikoga neće tužiti, nikakva inspekcija, znači da ne govorimo o tome. 5 minuta časa, deci će biti interesantno, bolje će upamtiti gradivo, a verujte mi, više će naučiti, to će im ostati zauvek. Poznavanje pojava je najveća dragocena, znači oni prosto moraju da znaju kako se to događa i kako trebaju da se ponašaju. Vi današnji deci ne možete ni da mi objasnite šta to znači kad je zemljotres treba stati ispod štoka, to je tačno tamo gde je noseći zid. Pa otkud dete može da zna koji je noseći zid u stanu? Sad kako stoje ti ovi stanovi ne znamo ni mi više koji je noseći zid. Ranije smo mogli prema debljini štoka da određujemo, a sada nisam sigurna uopšte da možemo i mi da kažemo. Jedino ako bušite za slike pa tamo gde je beton, to je noseći, nemožete da probušite, a ovaj koji nije beton možete da ukucate Excel. Tako možete isto da prepoznate. Ja sam često mojim studentima pričala kako ćete shvatiti da li je vaša zgrada dobro građena ili nije. Da li je investitor uložio onu količinu gvožđa koji treba u beton ili nije. I oni me svi gledaju pa kako. Pa sad, eto, u Radničkoj bi malo teže objasnila, ali kad imate podrume, znači tamo gde su vam glavni temelji, vi sa mobilnim telefonom treba da nemate domet. Znači u podrumu, ko ima podrum, kada uđe u podrum, on mobilni telefon, ako ima jednu crticu, ali ne bi trebao ni toliko. Znači, ako vama u podrumu radi mobilni telefon, to znači da vi gvožđe u temelju nemate. Ili ga imate toliko malo. U samoj kući, ako imate jednosoban stan, ovo ne važi što ću sada ispričati, ali na primjer imate trosoban stan i imate internet, wireless, vama ne može wireless da probije u sve sobe. Znači, ako imate kvalitetnu gradnju, znači i noseći zidovi su urađeni onako kako treba, wireless nećete imati u celom stanu, znači ona tačka koja vam je najdalje od wirelessa, znači od samog uređaja, znači će sigurno imati jako loš domet. Isti je problem, znači sam mobilni telefon i u stanu, znači ko ima dobro, da kažem, stabilnu zgradu, znači ima loši domet nego oni koji to nije. I onda možete to da uporedite sa stambenim kućama, znači individualna zgradnja, gde vi nemate potrebe da imate takve noseće zida. Znači, ako imate sopstvenu kuću, imate dobre temelje, znači, ali u svakom slučaju nemate toliku količinu gvožđa kao što je u stambenim zgradama. Znači, to je jedan vrlo laka provera. E sad, neko ko je kupio sad stan, možda i ne želi puno da proveramo, pošto ne može da ga menja. Šalim se, ali prosto to je eto, jedno od varijanti kako bi mogli da Igore, što sam tačna. I poslednji slajd, ja mislim da vam je bilo bar malo zanimljivo. Zemlja ne pripada čoveku, već on njoj. Voleli bi mi da ona pripada nama, ali ona će nam to vratiti. Imate prilike da čitate po novinama i razne naučne rasprave koliko ćemo još živeti na ovoj zemlji, to jest ne mi, nego naši potomci, ali u svakom slučaju da joj na neki način ograničavaju vek života. Najviše ćemo za to biti krivi mi, ljudi, svako pomalo. I ono što je meni jako bitno, znači zemlju nismo nasledili od predaka, nego smo nasledili od naših unuka. Mi treba nešto da ostavimo. Šta ćemo da ostavimo, to ćemo da vidimo. Hvala na pažnji, ja se nadam
da vam je bilo bar malo interesantno. Problematika je dosta široka. Ja sam sve ponešto rekla, a do kraja, naravno, ne sve. Za to bi nam trebalo još malo više vremena. Hvala još jedan.